Dan gospodnji. A ako Hristos nije ustao, onda je prazna propoved naša, prazna je i vera naša. Vaskrsni Hriste, slavo očeva, vaskrsni Hriste, vero čoveka. O nedelji kao danu vaskrsenja Hristova, kroz tumačenje svetopisamskih čitanja i pronicanje u tajnu vaskrsnog bogosluženja, promišljamo u emisiji Dan gospodnji. Poštovani slušaoci, draga braćo i sestre, dobrodošli u novo izdanje emisije Dan gospodnji, koju posvećujemo 12. nedelji po prazniku Svete Pedesetnice. U razgovoru sa autorom emisije, katihetom Branislavom Ilićem, govorit ćemo na temu evanđelskog začala koja se proiznosi u ovaj nedeljni dan, a u kojem slušamo o bremenu bogatstva. U drugom delu emisije nadahnućemo se izvodima iz beseda svetoga vladike Nikolaja, Ohridskog i Žičkog, njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Porfirija, kao i protonamesnika Branislava Đuragića. Branislave, pomaže Bog. Bog vam pomogao. Na početku emisije čućemo svetopisamska čitanja ovog nedeljnog dana. Čitanje iz prve poslanice Korinćanima svetog apostola Pavla. Braćo, napominjam vam evanđelje koje vam propovedah, koje i primiste, u kome i stojite, kroz koje se i spasavate, ako držite onako kako vam propovedah, osim ako u zalud ne poverovaste. Jer vam najpre predadoh što i primih, da Hristos umre za grehe naše po pismu, i da bi pogreben, i da je ustao treći dan po pismu, i da se javio Kifi, zatim dvanaestorici. Potom se on javio odjednom više od 500 braće, od kojih su većina i sada živi, a neki se upokojiše. Potom se javio Jakovu, zatim svima apostolima, a posle sviju, kao kakvom nedonošćetu javio se i meni, jer sam ja najmanji od apostola koji nisam dostojan nazvati se apostol, zato što gonih crkvu Božiju. No blagodaću Božijom jesam što jesam, i blagodat njegova koja je u meni ne osta prazna, nego se potrudih više od sviju njih, ali ne ja, nego blagodat Božija koja je sa mnom. Bilo dakle ja, bilo oni, tako propovedamo i tako poverovaste. Čitanje iz Svetog evanđelja po Mateju. U vreme ono pristupi Isusu neki mladić, pokloni mu se i reče: Učitelju blagi, koje dobro da učinim da imam život večni? A on mu reče: Što me zoveš blagim? Niko nije blag osim jednoga Boga. A ako želiš ući u život, drži zapovesti. Reče mu: Koje? A Isus reče: Ne ubi, ne učini preljubu, ne ukradi, ne svedoči lažno, poštuj oca i mater i ljubi bližnjega svojega kao sebe samoga. Reče mu mladić: Sve ovo sačuvah od mladosti svoje, šta mi još nedostaje? Reče mu Isus: Ako hoćeš savršen da budeš, idi prodaj sve što imaš i podaj siromasima i imaćeš blago na nebu, pa hajde za mnom. A kada ču mladić reč, otide žalostan, jer imađeše mnoga imanja. A Isus reče učenicima svojim: Zaista vam kažem da je teško bogatome ući u carstvo nebesko. I opet vam kažem, lakše je kamili proći kroz iglene uši, negoli bogatome ući u carstvo Božije.
A kada to čuše učenici, čuđahu se veoma govoreći, ko se dakle može spasti? A Isus, pogledavši u njih, reče im, ljudima je ovo nemoguće, a Bogu je sve moguće. Branislave, pošto smo čuli svetopisamska čitanja ovog nedeljnog dana, recite na koji način možemo gledati na bogatstvo ako se trudimo da sledimo pouke evanđelskog začala koje smo čuli? Slušamo u navedenom evanđelskom začalu one čudesne reči: prodaj, razdaj, a onda pođi za mnom. Ponovo se um naš smućuje i srce se ledi. Ponovo smo spremni da Gospoda pitamo zajedno sa začuđenim učenicima, ko se dakle može spasti? Od onoga koji ide ka njemu, on zahteva da između ljudske duše i njega ne bude nikakve pregrade, da ne bude ni čoveka, niti ljudskog osjećanja, niti stremljenja, ni razonode, niti stvari, čak ni senke od stvari. Dakle, Gospod zahteva da sveobuhvatna ustremljenost duše bude obraćena samo ka njemu, da put ka njemu bude centar i cilj vaskolikog života. Sve na zemlji treba da bude tek u svrhu služenja, odnosno kroz zemajsko, čovek treba, što je moguće bolje, da ispuni svoje glavno delo, da čitavim životom služi Hristu i da mu priđe da bi se sjedinio sa njim, svom svojom dušom, i tako da spase dušu i da opravda život. Postavlja se jedan cilj u životu i određuje istinska uloga svega zemajskog, da ne bude samodovoljna vrednost, već da posluži cilju sjedinjenja sa Bogom. Samim tim, Gospod ozakonjuje jedini ispravni odnos prema materijalnom: prodaj i razdaj, odnosno oslobodi se. Što manje budeš sputan zemnim, to bolje za tebe. To će tvoj put ka Bogu biti uspešniji. Dakle, zemno, prodaj i razdaj. Mladić iz evanđelskog začala koje smo čuli želi da se spase i sa ovom željom prilazi Hristu i pita ga šta da čini. I Gospod sluša njegovo ispovedanje da zapovesti zakona ispunjava od svoje mladosti i ne govori mu: sve si već učinio, zašto se brineš? Već si obezbedio spasenje. Idi i mirne duše živi kao i do sada. Gospod mu se obraća na sasvim drugačiji način. Još ti jedno nedostaje, kaže Gospod. Proizilazi da premda je mladić ispunio zakon, premda živi u svetu i ne namerava da izlazi iz njega, ipak mu za spasenje i nasledstvo carstva Božijeg nedostaje blago na nebu. Mladić je tako i osjećao da se ispunivši zakon ipak nalazi izvan carstva. Eto zbog čega on odlazi od Hrista rastužen i Gospod ne otklanja njegovu tugu, već potvrđuje njenu osnovanost i ražalošćen govori učenicima svojim u vezi sa onim mladićem koji je otišao, kako je teško onima koji se uzdaju u bogatstvo ući u carstvo Božije. Lakše je kamili kroz iglene uši proći nego li bogatome u carstvo Božje ući. Zar nije jasno da je blago potrebno i za one koji žive u svetu, da je potrebno svima, a ne tek izabranima? Ovo je blago potrebno radi savršenstva, potpuno tačno za savršenstvo, a ne za savršene, izabrane, kako pokušavaju da protumače. A upravo u savršenstvo trebaju dostići svi, da bi sa Hristom nasledili život večni. I evanđelist Matej upravo prenosi ovu Hristovu misao: ako hoćeš savršen da budeš, odnosno ako želiš završetak svog dobrog puta, ako želiš da osiguraš sebi večnost, onda idi do kraja, do potpunog savršenstva, a radi toga prodaj i razdaj svoje bogatstvo, odvoj se od zemlje i stekni blago na nebu. Blago na nebu pripada savršenima i takvi treba da budu svi koji žele uspešan kraj svoga puta ka Bogu. I zato je Gospod dao zapovest koja je obavezujuća za sve
svoje učenike, rekavši im: budite savršeni kao što je savršen Otac vaš nebeski. Dakle, budite savršeni svi, a ne samo izabrani. Svakako, ove reči se odnose i na svakog od nas. I na kraju, još jedno razmatranje za zajedničku obaveznost odricanja od privezanosti za zemlju. Put ka Hristu je jedan, kao što je jednaka ogrehovljena priroda svakoga čoveka. I Gospod ukazuje na ovaj jedini put ka njemu, put prevazilaženja greha i usavršavanja ljudske prirode. I nema, niti može biti raznih puteva i raznih zahteva prema različitim grupacijama ljudi koje žive na zemlji. Zato su i savršenstvo i blago na nebu o kojem slušamo i nesputanost na zemlji podjednako neophodni i obavezni i za laika i za monaha. Razlikuju se jedino životne forme, dakle razlikuju se oblici ostvarenja gospodnjih zahteva. Monahu je neophodno da ostvari zahtev odricanja od zemlje, napuštanjem sveta, ostavljanjem imanja i nesticanjem, a laik ovo isto ostvaruje nastavljajući da živi u svetu, ali raskidajući okovanost duše zemnim, potčinjenost zemajskome i unutrašnju zavistost od njega. Znači da ukoliko je život duše jedan i središte jedno, onda njenim jedinstvom i jedinim centrom treba da postane ustremljenost ka Bogu. To će i biti jedino blago čoveka. Sa ovakvim centrom života u Bogu, sva druga ljudska stremljenja, okrenuta ka zemnom, svakako treba da zauzmu drugostepeni značaj, jedinu ulogu služenja glavnome cilju, kao što sam rekao na početku. I neka Gospod naš svima nama podari duhovne snage i blagoslovene sile, da u ovom životu koračamo, trudeći se da svagda sami sebe, jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predamo. 91,8 MHz. Radio Beseda. Svetootačke riznice. U rubrici iz Svetootačke riznice čućemo deo iz besede Svetoga vladike Nikolaja Ohridskog i Žičkog. I opet vam kažem, govori Gospod Isus učenicima, da naglasi po dva put da je bogatome teško ući u carstvo Božje. Lakše je kamili proći kroz
iglene uši, negoli bogatome ući u carstvo Božje. Kamilom se zvala ne samo kamila životinja, nego i debela užad, kojima su lađe u pristaništu vezivane za obalu, da ih vetar ne krene. Na ova debela užad Gospod je i mislio u ovome slučaju. A lakše je dakle i to najdeblje uže prodenuti kroz iglene uši, nego li bogatome ući u carstvo Božje. Bezmalo, dakle, nemoguće, ali ipak nije nemoguće, nego vrlo teško. Ovo govori onaj koji dobro poznaje slabost ljudske prirode i zna kako se ljudska duša da lako okovati bogatstvom i neodlepljivo prilepiti k zemlji. A kad to čuše učenici, divljahu se vrlo govoreći, ko se dakle može spasti? Zašto se dive učenici kad su oni već bili učinili ono što bogati mladić nije mogao učiniti? Gle, oni su ostavili sve i pošli za Hristom. Premudri Zlatoust to divno objašnjava. Ne straše se učenici za sebe, nego za ostale ljude, među kojima je veliki broj bogatih. Iz čistog čovekoljublja, dakle, oni se dive strašnim rečima Hristovim. On njih šalje u svet da spasavaju ljude. Kako će moći oni spasti toliki broj bogatih ljudi u svetu, kad je bogatome bezmalo sasvim nemoguće ući u carstvo? To osjećanje žaljenja ljudi gnječilo je tada njihovu dušu i pod tim osjećanjem oni su i postavili gornje pitanje. Ko se onda može spasti? Kao da su oni milostiviji od Hrista, kao da su oni čovekoljubiviji od Gospoda čovekoljubca. A Isus, pogledavši na njih, reče im: ljudima je ovo nemoguće, a Bogu je sve moguće. Gospod Isus pogleda ih ne u lice i u oči, nego do u samu sredinu srca njihova. I tu pročita neznanje i strah. Gle, oni još ne poznaju moć Božju. Zato se tako plaše za stvar Božju. Ono što je nemoguće ljudima, moguće je Bogu. A šta ljudima nije nemoguće? Ili drugim rečima, kakva dobra mogu ljudi učiniti bez Božje pomoći? Nikad i nikakvo. Bez Božje pomoći ne može se spasti ni siromah kao ni bogat. Bez mene ne možete činiti ništa, rekao je Gospod. A apostol Pavle, koji je bio mrtav sebi, a živ Hristu, potvrdio je ove reči Gospodnje u pozitivnom smislu, rekavši: sve mogu u Isusu Hristu koji mi moć daje. Blagodat Duha Svetoga može razgrejati i srce najvećeg bogataša i odvezati ga od bogatstva i odlepiti ga od zemlje i podići na put spasenja. Bogu je sve moguće. Naš Bog je Bog svemoćni. Njegova moćna reč stvorila je svet i njegova moćna desnica drži svod nebeski. On, svemoćni, vaistinu može spasti i nas koji želimo spasenja. Ma kakav da je naš položaj na zemlji, ma kako da je naše stanje i ma kakve da su okolnosti, On, svemoćni, može nas spasti. No, ne samo može, On to i hoće. Svemoćan je i sveblag Bog naš, pohitajmo mu u susret. On nas zove i čeka i raduje se sa svima svetim angelima svojim kad samo vidi nas da smo se okrenuli licem k njemu. Okrenimo se licem i požurimo u pravu domovinu svoju, u sretanje Bogu našem, Bogu svemoćnome i sveblagome. No, samo požurimo pre nego li smrt zakuca na vrata i ne kaže: dockan. Bogu našemu, Bogu svemoćnome i sveblagome, Trojici jednobitnoj i nerazdelnoj, Ocu, Sinu i Duhu Svetome, neka je slava i hvala sada i navek,
kroz sve vreme i svu večnost. Amin. Reč Svetejšeg patrijarha. U rubrici Reč Svetejšeg patrijarha donosimo deo besede njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Porfirija, izgovorene na liturgijskom sabranju u Sabornom hramu u Sent Andreji u 12. nedelju po prazniku Svete Pedesetnice 4. septembra 2022. leta gospodnjeg. Neko može pomisliti da i metak i bogatstvo, jer je to bio razlog zbog kojeg mladić nije mogao da uzme krst Hristov i krene za njim, sami po sebi sprečavaju čoveka da bude savršen. Zapravo, u ovoj priči Gospod hoće da kaže da nije važno koliko imaš, da nije važno ni kakvu poziciju zauzimaš, možeš biti car ili prosjak, bogat ili siromašan, da nije važno da li si slavan, da li ti ljudi aplaudiraju ili si prezren, nego je važno kako se odnosiš prema onome što imaš, što ti je Bogom dato, rekao je patrijarh srpski gospodin Porfirije u nadahnutoj omiliji, čiji deo zvučnog zapisa vam predočavamo u nastavku. I naravno, mladost je uvek burna, radikalna, hoće sve, ponekad i odmah, sada, ali svakako u svome traganju hoće punoću. Pa mladić, iako je bogat, iako živi u izobilju, ipak pita Gospoda šta da radi da dobije život večni. Pritom taj mladić je pobožan, ispunjava pravila zakona. I Gospod mu kaže, ako hoćeš da uđeš u Carstvo nebesko, drži se tog zakona, ispunjavaj ga. Poštuj drugog, ne kradi, ne osuđuj, ne svedoči lažno, ne čini preljubu i sve ono što se sadrži u zakonu koji zovemo 10 Božjih zapovesti. Još dodaje, voli bližnjega svoga kao samoga sebe. I mladić, budući da je bio čestit, da je bio pobožan, da iako je od Gospoda bio blagosloven spoljašnjim imetkom, to nije značilo da odbacuje zakon Božji, naprotiv. Bio je obdaren i materijalnim bogatstvima, ali isto tako bio revnostan u držanju zakona Božijeg. Ali mladom čoveku, a zapravo svakom čoveku, nije dovoljno samo da ima sve i da ispunjava sve i da time kupi Carstvo Božije ili kupi punoću, kupi mesto koje se poštuje, nego on hoće savršenstvo, pa dalje pita, ali Gospode, kako da budem savršen? A Gospod mu odgovara, ono što i pečat, što i izraz i našeg naroda koji je došao ovde u Sent Andreju, što je izraz naših oba naroda, hrišćanskih naroda, a to je, ako hoćeš savršen da budeš, razdeli sve što imaš i uzmi krst svoj i pođi za mnom. I priča se završava scenom u kojoj rastuženi mladić odlazi, jer nije mogao da se odrekne svoga imetka, iako se držao zakona Božijeg. Odlazi tužan. A još apostoli dodaju, pa kako može čovek da se odrekne svega, da sve podeli što ima i ide za tobom. A Gospod odgovara, ono što nije moguće čoveku, moguće je Bogu. U najkraćem, može neko pomisliti da i metak i bogatstvo, jer je to bio razlog zbog kojeg mladić nije mogao da uzme krst Hristov, ide za njim. Da i metak i bogatstvo sami po sebi sprečavaju čoveka da bude savršen.
A zapravo, u ovoj priči Gospod hoće da kaže da nije važno koliko imaš, nije ni važno koju poziciju zauzimaš, možeš biti car ili prosjak, bogat ili siromašan, da nije važno da li si slavan, da li ti ljudi aplaudiraju ili si prezren, nego je važno kako se odnosiš prema onome što imaš, što ti je Bogom dato. Dakle, nije siromaštvo garancija da ćeš biti savršen. Nije to što te ljudi preziru garancija da ćeš biti savršen. Kao ni obrnuto. Ako si slavan ili bogat, to ti ne obezbeđuje savršenstvo. Nego kako se odnosiš prema onome što si dobio od Boga. Da li si to što imaš? Ako si bogat, slavan, moćan, razumeo da je bilo neophodno da učiniš sve po zakonu Božijem, ali da budeš na kraju svestan da ne može biti bez promisla Božijeg ništa. Iako si razumeo da to što imaš jeste od Boga i da, kako kaže jedan pravoslavni svetitelj, si umro pre nego što si umro. I nećeš umreti onda ni kad umreš. To jest, ako si razumeo šta je izvor života, šta je smisao života, ako si razumeo koji je to, danas je popularno da se upotrebljava reč, sistem vrednosti koji nam se daje u Evanđelju, onda po ljubavi Božjoj stao si na put savršenstva. Ali ako imaš sve moguće od ovoga sveta i vladar si sveta, svi te vole, poštuju, klanjaju ti se i sve po redu, i misliš da je to izvor smisla tvoga postojanja, promašio si. Smisao postojanja jeste Gospod naš Isus Hristos. I naravno da nije jednostavno biti čovek, naročito mi mislimo danas, ali ako znamo šta su prioriteti u našem životu, koji je to katalog vrednosti, šta je na prvom mestu, a šta posle toga dolazi, ma koliko bilo teško, biće zapravo najjednostavnije moguće. Neće nam biti problem ako nas neko prezire, ako nas optužuje, ali ako znamo da je to Hrista radi, znaćemo da je u tome slava. Ali isto tako neće nam biti teško, ili nećemo se poneti, bolje reći, ako imamo visoke pozicije, raskošne palate, ako nas poštuju i vole, neće nas to uzneti do mere da postanemo oholi i unesemo time nemir u svoju dušu, ako nam je Hristos na prvom mestu. Ako je Hristos na prvom mestu u našim životima, sve ostalo će doći na svoje mesto. Zato je važno šta su prioriteti u našim životima. To je smisao, naravno, pored mnogih drugih poruka koje nosi ova priča koju smo čuli na liturgiji, to je njen smisao. Da utemeljimo svoj život na Hristu, koji je Logos večni, koji osmišljava i naše postojanje u istoriji, ali nam daruje i život večni. I osmišljava svaku našu radost višom vrednošću, ali i svako iskušenje, svaki krst. Otkriva kao tajnu vaskrsenja i pobede. Reč pastira.
U rubrici Reč pastira donosimo besedu protonamesnika Branislava Đuragića u 12. nedelju po prazniku Svete Pedesetnice. Otac Branislav je besedu izgovorio na Svetoj liturgiji u nedelju 4. septembra 2022. leta gospodnjeg u Novosadskom svetosavskom hramu na Bistrici. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha, današnje sveto evanđelje nam donosi jednu vrlo zanimljivu priču, jednu vrlo zanimljivu situaciju. Imamo dakle jednog bogatog mladića koji očigledno, imajući svo bogatstvo ovoga sveta, je nekako želeo da pored tog materijalnog blaga stekne i duhovno. I ovde prilazi Hristu i obraća mu se, učitelju blagi. Gospod ga odmah ispituje, u stvari želeći da na neki način otkrije šta je zaista najveći problem koji ima taj mladić. I upravo u razgovoru koji se ovde poveo i kako je evanđelist donosi, vidimo da ga Hristos pita, zašto me zoveš blagi? U smislu, ako ti veruješ da sam ja neko ko može da ti da odgovor na to pitanje, šta treba da učinim da zadobijem carstvo nebesko, onda ja ne mogu biti običan čovek. A onda ga pita, kada on odgovori, dakle, šta je to što treba da učini i da li drži zapovesti, Gospod prvo postavlja zapovesti koje su, da tako kažemo, negativne, u smislu nemoj da kradeš, nemoj da ubijaš, nemoj da svedočiš lažno i da voliš bližnjega svoga. U Starome zavetu, u Dekalogu, dakle u 10 Božjih zapovesti, Gospod je dao ogradu jevrejskome narodu kako bi se narod kretao ka Gospodu, kako bi narod dolazio u zajednicu sa Bogom. Ali dve najvažnije zapovesti nisu upisane u 10 Božjih zapovesti, a to je ona: ljubi Gospoda Boga svoga svim bićem svojim, svom dušom svojom, svom mišlju svojom i svim onim što bukvalno svako od nas posjeduje. I da ljubi bližnje kao samoga sebe. Dakle, to su dve zapovesti o kojima visi ceo zakon i svi proroci. I upravo zato Gospod ovde, ovog mladića, pokušava da odvoji od tog zakona. Da shvati da sve to što je ispunjavao kao formu jeste nešto što je priprema za ono savršeno. A savršena je ljubav. I upravo zato daje mu poslednju zapovest. Ako si sve to ispunio, a mladić sigurno u ovome nije lagao, onda mu Gospod kaže, ostaje ti samo jedno. Prodaj sve što imaš. I što je najvažnije, ne govori mu daj svojim srodnicima i prijateljima, nego daj siromasima. U potpunosti se odreci svega što si stekao na zemlji, odreci se sebe i hajde za mnom, pa ćeš imati nagradu ili platu u carstvu nebesku. Ovo isto pitanje u stvari i mi postavljamo svaki put kada dođemo u crkvu. Dolazeći ovde u hram, mi upravo tražimo isto što i ovaj mladić. Gospode, šta da učinimo da zadobijemo carstvo nebesko? I najčešće mi u stvari to i radimo. Oni kada, kogod da dolazi na ispovest, najčešće bude to, pa eto, nisam ubio, nisam ukrao, nisam slagao, trudim se nekako da vodim taj zakon po zapovestima Mojsijevim i to je to, ispunio sam formu. A šta je sa suštinom? Šta je sa onim što Bog najviše traži od nas? A to je srce, to je naše biće. U svakoj molitvi, u svakoj prozbi koju izgovaramo na liturgiji, a čuli ste mnogo puta, sami sebe, jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Jedino tako smo spremni da krenemo na put spasenja. Jedino tako smo u potpunosti prepušteni Gospodu. I u molitvi Gospodnjoj mi izgovaramo, neka bude volja tvoja. Ali i tekako znamo da kažemo onako nekad u sebi, malo kalkulišući, Bože, ja sam ispunio sve što sam imao da ispunim, ajde sad ti meni malo pomozi da meni na zemlji bude dobro, da ja prosto dobijem malo bolji posao, da moj gazda ne viče na mene, da mi se nekako otvori neka prilika, da položim ispit ili šta je to već što nama je potrebno. Ali Gospod zna potrebe naše telesne i brine se za telo naše i za biće naše više nego što mi možemo da zamislimo. I najčešće se dešava da padamo u tu zamku, da prosto kalkulišemo sa Bogom.
Bože, ja sam ispunio to što si ti tražio. Čitao sam i jutranju molitvu i večernju molitvu. Pročitao sam jedan akatist. I ajde se sad ti malo meni pomozi. I ljudi danas, nažalost, taj neki odnos koji želimo da imamo sa bližnjim, padaju u zamku socijalnih mreža, padaju u zamku nekog, da kažem, internet prijateljstva koje nije realno, koje ne postoji. I tu onda se pita u stvari čovek ko je naš bližnji. I uopšte koga mi treba da predamo Hristu. I zato Gospod ovoga mladića poziva, a poziva i nas, da se odreknemo sebe. I vidimo, na kraju ovoga evanđelja mi dobijamo odgovor. Sami apostoli su začuđeni. Pa ko može ovo da ispuni? Ko je u stanju da uradi sve ovo što Gospod kaže i govori? I Gospod odgovara, ljudima je ovo nemoguće, ali Bogu je moguće. Ne pokazujući time da je nama nemoguće da uđemo u Carstvo nebesko, niti da je to nedostižno, nego da upravo to potrebno da se u potpunosti prepustimo Bogu, da u potpunosti budemo njegovi, da bi se On nastanio u srce naše. I upravo odgovor na ovo pitanje jeste sam Hristos, Bogo čovek. A svake liturgije, ali verujte, svake liturgije, kada se pričestimo i mi primamo Boga u sebe, primamo Boga u svoje biće, u svoje srce, i mi postajemo, kao što kaže starozavetni prorok, bogovi po blagodati. I tada nam je moguće. Samo tada nam je moguće. Sa Hristom nam je moguće. I čuli smo i poslanicu apostola Pavla, gde on kaže, ne ja, nego Duh Sveti koji živi u meni, blagodat Božija je učinila da ja postanem to što jesam, sluga Božiji. I zato smo ovde, zato smo na liturgiji. Da bismo ovde preobratili sebe, odbacili sebe, pogazili sve ono ovo zemaljsko i upravo se u potpunosti predali Hristu. Zato je liturgija čudo. Gde mi, prilazeći ovakvi kakvi smo, najbolje mi znamo sami šta sve nosimo u sebi. I koliko volimo ili ne volimo drugoga. I koliko volimo sebe. Kada priđemo Hristu, tu nema nikakvih paravana. Ne postoji ništa što mi možemo da sakrijemo od njega. Jer upravo kroz pričešće mi postajemo ono što bi trebali da budemo. Bogovi po blagodati. Kao što je Hristos Bogo čovek, tako da i mi postanemo deca njegova. I upravo to je i poruka evanđelja. Ljudima je ovo nemoguće, ali Bogu je moguće. Neka nam Bog da snage da ispunjavajući sve te zapovesti koje jesu dobre, ipak suština nam ne promakne. Da ljubimo Boga, da ljubimo Boga tako što ćemo ljubiti svog bližnjeg, da odbacimo sebe i svoje želje i da se u potpunosti prepustimo Bogu. I da nam Bog da snage i sile blagodaću svojom, blagodaću Duha Svetoga i molitvama svi sveti, da mi itekako možemo jednoga dana da stanemo pred Gospode i molimo i kažemo: Gospode, ne znam šta treba da uradim, molim te, pomozi mi, ti delaj u meni umesto mene i otvori srce moje da ja znam šta treba da činim i kako da se molim. Ali jedno je zaista želim svim svojim bićem da budem tvoj i da ti mene možeš da prepoznaš kao sina ili kćer svoju. Neka nam Gospod da snage da ovo neprekidno imamo u srcu svome, kako bismo služili i mogli slaviti jednoga dana ime iznad svakog imena, Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Uvaženi slušaoci, draga braćo i sestre, ovo izdanje naše emisije u kojem smo promišljali o svetopisamskim poukama 12. nedelje po prazniku Svete Pedesetnice krunisat ćemo poukom Svetog Teofana Zatvornika koji kaže: teško je bogatome ući u Carstvo nebesko. Ovde se misli na bogataše koji u sebi samima vide uzrok i moć svog blagostanja. Međutim, bogataš koji odseče svaku pristrasnost prema imanju, koji u sebi ugasi svaku nadu na njega i prestane da u njemu gleda svoju istinsku potporu, u srcu postaje kao i onaj koji ništa nema. Njemu se zbog toga otkriva put u carstvo. Bogatstvo tada ne smeta, već pomaže, budući da daje mogućnost da se čini dobro. Nije bogatstvo nesreća, već uzdanje u njega i pristrasnost prema njemu.
tu misao je moguće uopštiti. Čovek se bogati onim na što se nada i onim prema čemu je pristrasan. Ko se u jedinoga Boga nada i uz njega se svim srcem prilepljuje, obogatiće se Bogom, a ko se nada u nešto drugo i prema njemu okreće srce, postaće njime bogat, a ne Bogom. Odatle proizilazi, ko nije bogat Bogom, ne može ući u carstvo Božije. To drugo mogu biti srodničke veze, poznanstva, um, činovi, krug delatnosti i tako dalje. Dan gospodnji. A ako Hristos nije ustao, onda je prazna propoved naša, prazna je i vera naša. Vaskrsni Hriste, slavo očeva, vaskrsni Hriste, vero čoveka. O nedelji kao danu vaskrsenja Hristova, kroz tumačenje svetopisamskih čitanja i pronicanje u tajnu vaskrsnog bogosluženja, promišljamo u emisiji Dan gospodnji.